razloga što on sumnja da Asmin nema novca i da se Stanija zaletila negdje misleći da on zaista ima te neke velike firme i da ima ogromnu svotu novca. Šta ti misliš? Sve se tu slažem sa Mićom. I ja mislim da je to tako. I mislim da stvarno, baš uvek komentarišem kad tako vidim tu priču, uvek kažem, brate, što se ono sad toliko oko njega? Znaš, mislim, realno znamo s kim je Stanija bila, tu sve lepi momci, zgodni, nisu imućni, mislim, znamo ono kao, ajde se ne sećamo njenog muža, ono kao za kog je bila udata, ali kao ovo sad u posljednje vreme, tu sve neki fini, skromni momci. I sad kao Asmin, kao neko, dalje ona bila u fazonu, okej, kao imam toliko godina, vreme je da se kao nešto skrasim i da kao daj da vatam neku biznismena ili da, znaš, da ima neku sigurnost. Pa je ona na tu foru išla, ja ne znam šta je ona uradila i gde se ona prešla, ali ja mislim da se prešla kao nikad u životu. Jel misliš da nema Asmin ono što priča pa, da ima? Ima on firmu, to je sigurno. I ona kad ima ono njegovo uključenje i to kad se javlja kao novinarima i sve, i kao samo da zatvorim vrat u firmi sam, u kancelariji sam. Aha, naglašavanje. I okej, razumijem ja da on sigurno ima neku firmu, ali da su te pare i toliki novac i toliko bogatstvo, nešto mi tu nije baš... Kako, mislim, nama se trebaju dokazi za njega. Da li on kao, ima firme ili ne? Kao da li on ima išta i kao zašto baš toliki haos oko njega. Jel si ti primijetio možda stanin izraz lica kada je Aneli njoj saopštila da je Asmin znao da traži novac od Aneli? Da. I da kaže, e pa trebaš ti meni da daš 10.000 eura. Da, to smo pomno pratili, to je bio ono kao se učavljeno. Stanija je bilo ono kao u fazonu šta ono tebe, zar nisi ti od njega, znaš. Da. I tako u krug, začarani krug. Anja? Pa meni Stanija uopšte ne deluje kao osoba koja bi bila s nekim zbog para, jer svi znamo koliko Stanija je radila i na svom imidžu i sa onim proizvodima i znamo da Stanija jednostavno ima i imućna i ona sama po sebi i nikad nije jurila te muškarce koji imaju love, uglavnom i ona izdržavala kao što se pričala. Ali možda joj je više došlo ono što se kaže kap koja prelije čašu, da više ona neće da izdržava nego da hoće da nađe da li nekog ko može da joj parira ili jednostavno neko ko ima više od nje, pa da ona ima neku sigurnost. Pa ja mislim da je ona više tu pala na te neke možda lepe reči, na ta neka obećanja, pa odmah se desila ta veritba, neka pažnja, pa on onako izgleda onako malo i krupni, pa možda zbog toga što... Zaštita. Zaštita, da. Ali ne verujem da sad samo zbog bankovnog računa, iskreno. Dobro, tako Mića kaže, mi samo komentarišemo. Idemo dalje.